E, veliki pozdrav svima, drugari. Evo, u današnjem klipu ponovo nastavljamo serijal Sviranje kurcu. I da krenemo odmah onako sa jednom baš mnogo jakom pesmicom i rimom, da ga ne tupimo mnogo, nego da pređemo na stvari. I konačno lepo vreme došlo. Nadam se da je konačno od kišu i od vetra za ovo leto prošlo. Na njivu sa ženče pohitamo žurbano i jako rano, a žena sa sveštački nokti hoće da držimo tiku, oh ti moja rano. Ne biva dušu to tako, pa znaš da kopanje nije lako. Za to što si za nokti dala, mogli smo da kupimo i za prskanje i za semenje i još bi nam golema para ostala. Hoćeš nokti od pola metar, jebi ga! Čisto sviranje kurcu i pišanje uz veter. Nego ipak jebi ga, mora si popustim, te nek kopa moja draga, makar i tako, di da nađem drugu, znamo da sa žene ni malo nije lako. Samo mora pazim kad oće ženče da me zagrli i poljubi sa stije nokti koma čete, jel ako me iskasapi lice, neće me pozna ni moje rođeno dete. Alo, praštam jebi ga, žena si je to moja i da se bunim svakako mi ne vredi, čak i ako ima nokti kao Kruger Freddy. Vrhunski. I naravno, kao i u svakom klipu, nastavljamo, a ovog puta sa posebno glupim vicevima. Pa, kaže ovako. Ide konj putem, galopira i oklizne se i upadne u polje kukuruza. Pošto je bilo leto, vrući kukuruzi počeli da se pretvaraju u kokice i da padaju okolo svuda. Konj pomislio pada sneg i crkne od zime. Kaže, uđi retard u pekaru da kupi kiflu i piti ga hoće li sa kimom ili susamom. Ma sve jedno, i tako će mi ispasti dole. I sad kaže, sedi krava na trešnji i dođe druga krava i pita je, pa šta to radiš na trešnji? Pa jedem višnje, kaže ova krava. Pa otkud višnje na trešnji, kravo jedna? Pa ja sam ponela. Znači vrh. Idu dva mrava, jedan mili, a drugi vanili. Idu dva papira ulicom, jednog zgaze kola, a drugi se pocepa od smeha. I sad kaže, idu dva vuka šumom, jedan zavija, a drugi odvija. I idu dva zrna peska pustinjom i kažu, au, ali je danas nešto velika gužva, čoveče. Sede u restoranu plavuša, policajac i perica. Prelazim konobar i pita, šta je ovo, je li ovo neki vic? Kaže, sede dva kauboja, a jedan se zove John. I najjači, igraju dve dede šah, dođi treći deda i porušim figure. I to bi bilo to, dragi moji, za današnji klip iz serijala Sviranje kurcu. Budite mi dobri, živi i zdravi, čuvajte se i slušamo se vrlo brzo u sljedećem klipu. Ćao, legende moje!